Ujutru snima je, rekao, maco, rekao, ne bi ja to, nije to za mene. I on kaže, nemoj me jeba, pusti da praviš pare, nećeš. Pa rekao, hoću, sutra ujutru tu, Šimanovci. Ja dolazim kući, moji gledaju audiciju. Rekao, ja idem sutra, moji da, nema me zezat. Zvao me maca, ja sutra u auto, tad vozio Renault Twingo. Napolju neki sneg bio, meni probušena guma. Skidam ratkapnu, ono, smrzle mi se ruke, odvrćem, onaj točak. Ja zvao, budim Čaleta, pošto sam radio nešto krenuo. Trebao sam biti tipa u 9:30 iz Šimanovcima. Budim Čaleta, on, gdje ideš? A, rekao, ne znam, stavljaj onaj točak, kredi. Već mi je loše krenulo. Odem tamo, tamo dečica neka trče. Ja, rekao, macu, izvini, zvao si me, e, ti si super, ovo, ono. I sad tu čekaš ceo dan, na nekim sendvičima si tamo. Ja sam sedeo, znači nisam tamo nikako ni znao. Tu su već bili Dabanović, Šukovići, znao sam ovog Miroslava jedino. I ja tu ono kao ajde nešto malo sa njim i već sam se tu smorio i odradio tu prvu epizodu i kao smeh super, ovi oduševljeni konačno da je neko došao.